Dobar dan, dragi četvrtaci. Današnji čas za vas su pripremile učiteljice Suzana Ristić, Gordana Matić, a ja sam učiteljica Anita Perić. Na moje veliko zadovoljstvo, narednih nekoliko časova srpskog jezika družit ću se sa vama. Za početak, hajde da pogledamo šta nam je to potrebno od pribora za rad na današnjem času. Sveska, olovka, možete pripremiti olovke u boji kako biste štiklirali tačne zadatke i eventualno označili ono što je važno. Gumica, a ono što nam je najpotrebnije za rad na današnjem času, to su vaše divne ideje. Nadam se da ste pripremili potreban pribor. Poslušajte pesmu Zima koju je pisao Dušan Vasiljev. Zima. Sva je priroda obukla belo, pitome doline i gordi breg. I jedna grlica mala u svom gnezdu zadrhtala. Pao je prvi sneg. I divlje zveri pognute glave polaze u svoj spremljeni zbeg, a zemlja umorno drema. Nigde sada života nema, jer pade prvi sneg. Šumica, što se dizala gordo i ne htela dostići pre, spuštenih stoji sada glava, a sneg ko zastor zaborava pao je preko nje. Glasovi zvona daleko bruje i odjek tiho odbija breg. I kao nebeske ptice krupne svilene pahuljice padaju. Veje sneg. Muzika koju smo čuli je sonet iz muzičkog dela Četiri godišnja doba kompozitora Antonija Vivaldija. On je u 4 koncerta muzikom opisao svako godišnje doba, a ova numera koju smo slušali je deo koncerta o zimi. Šta vidite na slici? Tako je, vidimo zimski pejzaž. Mi ćemo danas govoriti upravo o tome. Zapišite, zimski pejzaž, tematski rečnik. Da se podsjetimo, šta je to opisivanje, a šta je pejzaž? Opisivanje je slikanje rečima, pejzaž je opis prirode.
Opisivanje drugačije možemo nazvati i deskripcija. Prepišite ovo, a možete izdvojiti i nekim olovkama u boji, kako bi bilo što preglednije. Opisivanje je slikanje rečima. Pejzaž je opis prirode. Reči imaju čarobnu moć. Rečima mogu da se naslikaju najlepše slike. Mi smo na časovima srpskog jezika naučili veliki broj pesama, kroz koje su pesnici rečima naslikali najlepše slike. Za mnoge pesme koje smo naučili na časovima srpskog jezika je komponovana i muzika. Jedan od njih je i Ala veje veje našeg poznatog dečijeg pesnika Dragana Lukića. Poslušajmo delić pesme. Kao što slikari bojama slikaju najlepše slike, kompozitori muzikom, tako i pisci, pesnici, književnici slikaju rečima. Pa hajde da i mi budemo slikari koji stvaraju slike rečima. Šta mislite? Koje nam to vrste reči mogu pomoći kad opisujemo prirodu? To su imenice, glagoli i naravno pridevi. Zapišite zadatak. Uz svaku od navedenih imenica dopišite što više prideva. Imenice su sledeće: zima, nebo, sunce, pahulje, vreme, vetar, zemljište, ptice, biljke. Uz svaku od navedenih imenica dopišite što više prideva. Prepišite zadatak i date imenice, a onda dobro razmislite i osmislite što više prideva kojima možemo da opišemo date imenice.
Verujem da ste smislili veliki broj prideva. A pogledajte prideve koje smo mi smislile. Pretpostavljam da smo se složili kada smo pisali prideve. Ukoliko postoji neki pridev koji možda niste zapisali, dopišite ga. Kakva može da bude zima? Koje prideve možemo koristiti kad opisujemo zimu? Hladna, snežna, bajkovita, ledena, srebrna, oštra. Nebo, sivo, tmurno, oblačno, namršteno. Sunce, zubato, tužno, sakriveno. Pahulje, sjajne, vlažne, lepe, neobične. Vreme, hladno, vetrovito, tiho, nečujno. Pogledajte, upotrebljavali smo ove prideve. A zašto? Pa zato što opisujemo zimu. Kada budemo opisivali neko drugo godišnje doba, naravno da ćemo koristiti neke druge prideve. Koje prideve možemo koristiti uz imenicu vetar? Hladan, oštar, severni, jak. A zemljište? Zavejano, pusto, ogoljeno, tvrdo. Ptice? Smrznute, tužne, usamljene, gladne. Biljke? Prekrivene snegom, usamljene, smrznute, tužne. Obratite pažnju, iste prideve smo upotrebile i za ptice i za biljke. Zapišite i ovaj zadatak. Šta se sve može raditi tokom zime? Vaš zadatak je da osmislite što više reči o tome šta se sve može raditi tokom zime. Šta mogu raditi ljudi, šta može raditi vetar i šta može raditi sneg. Razmislite. Evo nekih naših primera. Mi možemo uživati u snegu, padati i praviti anđele, klizati se, skijati se, sankati se, grudvati se, praviti Sneška Belića. Ukoliko postoji neka reč koju možda vi niste zapisali, prepišite. A šta može raditi vetar? Duvati, nositi sneg i pahuljice, nanositi smetove. Bravo, deco, evo pozdravlja vas i Sneško Belić. A šta može raditi sneg? Vejati, snežiti, padati, prekriti zemljište, puteve, krovove kuća, brda i planine. Prepišite ove reči ukoliko postoji neka koju možda niste već zapisali. Verujem da već znate koja je vrsta reči koju smo zapisivali u ovom zadatku. Tako je, u pitanju su glagoli, a ovde smo upotrebljavali glagole koji označavaju i radnju, i stanje, i zbivanje.
Do sada smo se bavili rečima koje mogu da nam pomognu da sastavimo i lepe rečenice o zimi. Šta nam još može pomoći? Mogu nam pomoći fotografije. Već smo videli kako i muzika može pomoći. A naravno, tu su i slike. Pogledajte na koji način su slikari prikazali zimske pejzaže. Pogledajte šta sve možemo da vidimo na ovim slikama. Biljke, životinje, puteve, reke, pa čak i sneg kako pada. Evo nekih naših predloga, rečenica kojima se može opisati zima. Dok ja čitam, vi ih možete polako prepisivati. Možda će vam neka pomoći za dalji rad. Vetar je raznosio vest da je kod nas pao prvi sneg, kao što je raznosio belinu i svežinu zime. Nebo je postalo ogromna bela pozornica na kojoj je počela najveća baletska predstava na svetu. Kuća je bela pod snegom i pomalo podsjeća na kolač po kome se razlio šlag. Sve je mirno, tiho, belo. A zima kao da pruža svoje promrzle ruke da prihvati decu u svoj snežni zagrljaj. S prvim pahuljama i oštrim mrazom zima je pozdravila i moj kraj. Obučena i sa osmehom na licu deca trče po snegu dok on pršti pod njihovim nogama. Čuje se samo fijuk vetra koji izvodi svoj zimski koncert igrajući se snežnim pahuljicama. Primetili ste da u nekim rečenicama zima ima osobine živih bića. Evo još nekoliko takvih rečenica. Zima kao da pruža svoje promrzle ruke. Zima je obukla drveće u bele haljine sa čipkastim rukavima. U belom krznenom kaputu zima je pokucala na naša vrata. Mraz plete srebrnu čipku po prozorima dečjih soba. Šta mislite? Da li zima pruža ruke? Ili može da obuče drveće u bele haljine? Ili beli krzneni kaput? Da li mraz plete srebrnu čipku? Naravno da ne, ali u ovim rečenicama zima ima osobine živih bića. Šta to znači? Da smo upotrebili jednu stilsku figuru, kako bi nam rečenice bile što lepše i bogatije. Pa koja je to stilska figura? Tako je, to je personifikacija. Hajde da se podsjetimo šta je to personifikacija. To je stilska figura u kojoj se predmetima
prirodnim pojavama, životinjama i biljkama dodeljuju ljudske osobine. Prepišite. Prepišite i ove lepe rečenice i prepišite šta je to personifikacija. To možete takođe i odvojiti nekom olovkom u boji. Obratite pažnju na naredne rečenice. Zubi su mu beli kao sneg. Ova voda je hladna kao led. Mama je danas bila oštra kao mraz. Kao što možete da primetite, neki delovi rečenica su označeni drugom bojom. Razmislite zašto. Tako je, i ovde smo upotrebili jednu stilsku figuru, kako bi rečenice bile što interesantnije. A to je poređenje. Jednostavno rečeno, poređenje je stilska figura kojom se nešto upoređuje sa nečim drugim. U ovim rečenicama zube smo uporedili sa belinom snega, a hladnu vodu uporedili sa ledom. A mama je verovatno bila veoma ljuta kada je bila oštra kao mraz. Prepišite rečenice i prepišite šta je poređenje. Označite nekom drugom bojom. Pogledajte, evo još jednog divnog zimskog pejzaža. Hajde da malo provežbamo. Zapišite. Od imenica napravi prideve. Imenice su sledeće: zima, sneg, hladnoća, vetar, mraz. Prepišite i imenice, a zatim od njih napravite prideve. Verujem da ovo za vas uopšte nije bilo teško. Ukoliko ste tačno odgovorili, štiklirajte crvenom bojicom, a ukoliko se pojavila i neka greška, nije strašno, ispravit ćete. A naravno, evo i rešenja. Pridevi od navedenih imenica su zimski, snežni, hladno, vetrovit, mrzlo. Idemo na sledeću vežbu. Od imenica napravi glagole. Imenice su sledeće: sankanje, grudvanje, skijanje, klizanje.
Znam da i ovo nije bilo teško. Ukoliko ste tačno odgovorili, štiklirajte crvenom bojicom. Ukoliko imate neku grešku, ispravite. Naravno, evo i rešenja. Glagoli od datih imenica su sanjkati se, grudvati se, skijati se, klizati se. I evo, draga deco, dođo smo i do kraja današnjeg druženja. Bili ste zaista vredni, a nadam se da ste uživali isto koliko i ja. Vaš domaći zadatak za sutra je da se pripremite za nastavak priče o zimi. A to ćete najbolje uraditi uživajući i upuštajući se uz muziku i naravno posmatranjem slika na kojima su prikazani zimski pejzaži. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.